Sigurno se pitate otkud ja ovdje i s pravom se to pitate jer ja sa slikarstvom nemam neke naročite veze. I za razliku od gospodina Kusovca koji je došao večeras ovdje zbog Đure Jakšića, ja sam došao zbog Đure Popovića. A razlog je i tu postoji, naravno praktično, vrlo zato što Đuru Popovića mnogo bolje poznajemo Đure Jakšića. A Đuru Popovića poznajem zato što smo oboji crvenoselci. Dakle, da vam otkrijem tu malu tajnu, ja sam zbog toga tu večeras. I ja. Drago mi. Ja naravno neću govoriti o slikama, jer gospodin Kusovac je tu veliki ekspert i možda, ako se, da se ne naljuti i showman, zato što zna da zainteresuje publiku za ono što govori, što je veliki glumački dar. Ja ću vam samo pročitati jednu pesmu, ja sam Đuru pitao šta ja da radim ovdje večeras. On je rekao radi što god hoćeš. Onda mi je rekao da ima jedna zanimljiva slika koja je remek delo od Đure Jakšića, tu ja sam ga pitao, pošto ne znam za tu sliku, a šta je motiv slike? On mi je rekao šta je motiv slike i ja sam malo prelistao po pesmama Đure Jakšića i pesma ne govori direktno naravno o toj slici, ali govori čini mi se o Đuri. Na Đuri Jakšiću na pravi način. A pesma mu se zove Posle smrti. Noževi kad mi srce podele, nad grobom zvekne krvavi mač, slatke devojke, ružice bele, neću da čujem vaš gorki plač. Nemojte reći ovdje počiva ljubavi vaše uveli struk, ne kunte zemlju, nije vam kriva, stišajte jada laskavi zvuk. Nemojte trošit ruže ubave, kiteći njima moj večit dom. Recite samo, dosta je slave, veran je bio narodu svom. Sad bi trebalo da otvorim izložbu, da se ta reč izgovori, ali da ne uzem na sebe tu odgovornost, evo smislio sam mali performans, kao što priliči nekome ko je glumac možda, pa da to zajedno radimo. Ovako, dakle, ja ću reći izložba je, a vi da kažete otvorena, svi zajedno. Idemo onda, ne znam, kad ja kažem. Izložba je... Otvorena!